beskrajni špaliri jabuka na plantaži poljoprivrednog gazdinstva Đurđević ovde u Kopljarima. Razgovaramo sa Branislavom Stevanovićem, odgovornim za ovu plantažu. Recite nam, plantaža je formirana 2018. godine, ove godine prva ozbiljna berba. Na koliko je zasađen jabučnjak, koliko sadnica, kada je berba počela? 2018. ovaj zasad je podignut, zasađen, znači podignuto je negde 25 i nešto hiljada sadnica na 6 hektara, a otprilike dve sorte jabuka, jedna je na površini od 2 hektara zlatni deliše sklon gala, i to jest gala, a ovaj na 4 hektara se nalazi zasad zlatnog delišesa. Ove godine prvi ozbiljniji rod, otprilike nekih 300 vagona je planirano i to se i ostvaruje čak sa nekim minimalnim prebačajima. Jabuka je ove godine pristojno rodila, berba se već na neki način završava, evo poslednji boksevi se odvoze u hladnjaču i otprilike to bi bilo to. Sećamo se one 2018. godine u junu, samo što ste zasadili jabuke u aprilu, u junu nevreme, tada protivgradna mreža još nije postavljena, velika je tada bila šteta. Kako je sve posle toga teklo? Pa ne samo taj grad, bilo je tu još jako velikih problema, na primjer prošle godine u najvećoj suši, kad je bilo najneophodnije zalivanje, dogodilo se da nam bunar ne presuši, nego da našom greškom, jednostavno nepravilnim radom pumpe, da se zapuše filteri u arterskom bunaru i da ostanemo nekih 15-20 dana bez vode, što je isto moglo da bude fatalno, ali sve su to, kako da kažemo, početničke greške, tako da se sve to u hodu ispravlja, popravlja. Naravno, grad iz 2018. kad je zasad bio tek posađen, ostavio je trajne posledice i sada postoje jako veliki ožiljci, naravno mnogo grana je u tom trenutku odbijeno, koje nikada više, to su postala slepa okca, koje nikada više neće dati rodnu granu. Ali, Bože moj, ide se dalje, sve se to prevazilazi adekvatnim merama koje se preduzimaju. Ovde je skoncentrisano i znanje, ne moje, daleko od toga, ovde su dva profesora s poljoprivrednog fakulteta, konsultanti, jako eminentni u svojim oblastima, tako da zasad je, evo, klasičan primer i nauke i rada i sveg drugog, naravno prevelikog ulaganja vlasnika i tako dalje. Prošla sezona završena je, čini se, dobro za jabuku, naravno za sve one koji su imali tu mogućnost da jabuku ne prodaju odmah, da sačekaju da je u skladište. Čini se da je ova pandemija koronavirusa išla jabuci na ruku, što je paradoks. Pa ne pandemija, ne može se reći pandemija, već je više išlo na ruku to što je u čitavoj Evropi, u Poljskoj, koja je bukvalno najveći proizvođač jabuke, rod na neki način podbacio, u Mađarskoj koja je nama jako blizu i u svim okolnim zemljama, pa samim tim i jabuka u Srbiji je neuporedivo traženija. Ali ko je u mogućnosti, u vreme berbe je uvek cena jako niska, ko je u mogućnosti da sačeka mesec, dva, tri, zavisno od financija i svega drugoga, a postiće značajno višu cenu. Znači, ni u kom slučaju jabuku ne treba prodavati u vreme berbe, već sačekati neke bolje dane kada cena zna da bude i značajno veća. Kažu podaci da je ove godine negde do marta cena bila 40 evrocenti za kilogram, a onda tokom aprila i maja skočila na 70. Čak je bila i preko, izvoznici su tražili jabuku po značajno višim cenama. Naravno, kad jabuke ima u izobilju, cene su, to je jasno, i sa malinom i sa svim voćem koje preferira izvozu, cene budu značajno niže, ali kad hladnjačari, to jest kada izvoznici smanje svoje zalihe, onda oni plaćaju neuporedivo više cene i sve to tržište na neki način diktira, nadomešćuje i tako dalje.
Već godinama se govori o tome da je Rusija kao najveći uvoznik jabuke formirala svoje plantaže, da se oslanja na sopstvenu proizvodnju, da se smanjuje izvoz srpske jabuke. Gde vi izvozite, gde vi plasirate? Pa čujte, moj posao nije izvoz i ostalo, ja se u to baš nešto pretrano ne mešam, ali sam delimično upućen. U principu, pazite, mi smo jako mali proizvođači, iako mi znamo da se busamo, da je Srbija Eldorado i tako dalje. U nekim evropskim razmerama to je bukvalno dve jabuke i možda manje po stanovniku. Tako da je to bukvalno količina koja apsolutno nije vredna nekog većeg pomena. A Rusija, ja sticam okolnosti, imam rođaka u okolini Sočija koji kaže da 500 km na jednu i na drugu stranu od Sočija su voćnjaci, ne samo jabuke, svih vrsta. Naravno, nisu ni Rusi toliko blesavi da oni, ne znam, plaćaju evro, evro i po. Zašto bi oni to radili kad mogu da je proizvedu? Slovenci koji su nam dopremili boks palete pred berbu, kažu da su u Sočiju montirali, ja mislim, obično su naše izvozne hladnjače 500 vagona, a njihova je red veličine jedna od 20 puta veća. E sad, da možemo da preračunamo koje su to veličine i koje su količine voća koje oni već proizvode. Znači, jabuka uopšte nije bitno da li ide za Rusiju, bitno je da je neka pristojna cena, a to je trenutak izvoznici koji izvoze jabuku gde će je plasirati. Znači, naša jabuka ide najvećim delom apsolutno na rusko tržište, ali ide ona i po okolnim zemljama, ide svugde redom. Jednostavno, događa se da mi jabuku uvozimo iz Italije, a da neke minimalne količine izveze i u Italiju, čak šta više. Tako da, znači, bukvalno cela Evropa je postala jedno malo tržište gde je roba bez nekih ograničenja cirkuliše. Ova jabuka verovatno će najvećim delom završiti u Rusiji, ali nije isključeno i u nekoj evropskoj zemlji. Kako se bira asortiment? On je presudan kada je tržište u pitanju. Kako ste ga vi birali? Evo, odlučili ste se za dve sorte. Pa čujte, prvo, rasadnič ima jako veliki problem, jer on proizvodi sadnica, proizvodnja sadnice traje 2 godine, a on ne zna šta će se tražiti. Ali u svakom slučaju ono što se traži, to i presuđuje da se sadi. Trenutno ovo su dve vodeće sorte koje su najtraženije, koje postižu najbolje cene, naravno ima i niz drugih, ali najveća tražnja, evo Delta kao jedan od najvećih, Delta Agrar, izvoznika, on uglavno sklapa ugovore na galu i na zlatni. Znači, to su jabuke koje možete s lakoćom prodati. Zašto biste sadili nešto što će imati i nižu cenu i manju tražnju? Apsolutno da je to presudno u odabiru sorata koje se sade. Mi na proleće trebamo nešto da sadimo, ako bude ove zime, kao što se vlasnici nadaju, dobra tražnja na tržištu, verovatno će se ista sorta saditi. Ako bude nekih drugih odstupanja ili se neka nova sorta bude tražila, verovatno će se menjati sortiment. Tako da je to bukvalno zavisno od godine od koje sadite, to presuđuje. Koja se sorta traži, ta se i sadi. Staro verovanje kaže da je jabuka na naš sto stigla direktno iz raja, da je izvor večne mladosti, a da bi bila kvalitetna potrebno je odrediti pravo vreme za branje. Kada ste vi krenuli, koliko će berba trajati? Pa to što se veruje, to je manje verovatno. Jabuka potiče iz hladnih podneblja. To je više neki severni delovi Evrope nego sa nekih arapskih područja gde je nekada bila zemlja i tako, ajde, ne kažemo da je tamo bio raj, ali nebitno. Otprilike, veoma se lako dokazuje, to je najprostije kad zagriznete jabuku, ako je semenka unutra crna, ako je semena kućica jasno izražena, znači da je jabuka zrela. Ali im postoji, kako da kažem, laboratorijski, kod dokazivanja zrelosti, potopi se jabuka u jod, skrob iz nje, zavisno od zrelosti, ima refleksije određene i po tome se utvrđuje. Na isti način smo mi dokazivali
takozvanu fenofazu zrelosti. Jer otprilike kad jabuka dostigne zrelost, ona bi trebala maksimalno za 2 nedelje da se obere, da se ne bi stvarali otpadi koji su nepoželjni ako proizvedete kvalitetnu jabuku i samo usled berbe da dozvolite da ona spadne u drugu ili čak industrijsku klasu, to je pogubno, to apsolutno nema dobiti, ali je bolje išta nego ništa zaraditi. Mislim da je 17. 18. avgusta krenulo sa berbom gale i ona je trajala u nekim prekidima, pošto je to obojna sorta, mora da se postigne određena boja, to jest u procentima. To je prošle godine bilo jako puno, ove godine su slabiji kriterijumi, jer tržište jednostavno nema dovoljno robe, onda mora da apsorguje i one slabije obojene i tako dalje, ali mi smo sa prekidima je brali, mislim, do 3. septembra, a 5. ili 6. septembra smo krenuli sa berbom zlatnoga i ona se bukvalno danas, sutra završava. Tako da je sve to u nekim optimalnim rokovima obavljeno, jabuka je proizvedena jako kvalitetna, jako nema apsolutno gorke skrame koja zna, pogotovo kod zlatnog, da upropasti čitav rad i trud. Naravno, dosta je tu i rada i sredstava i svega drugog uloženo. Apsolutno, proizvod je krajnji proizvod, znači jabuka koji je naš proizvod je dobro kvaliteta. Svi koji su dolazili od potencijalnih kupaca, hladnjačara i tako dalje, bili su jako zadovoljni, što nama lično, meni koji sam ovde eto, operativac, jako odgovara. Znači, to je rezultat moga rada. Evo, za neki dan počinje priprema naredne berbe. Znači, to godinu dana traje, ima mnogo, mnogo da se radi, mnogo da se ulaže, ali na kraju, kad se sve podvuče, to bude na neki način kao i u svakom poslu, što čoveka ispuni, da njegov trud ne bude uzaludan. Ovo je 3. godina plantaže, na koliki rod računate do kraja berbe po hektaru i evo 4. 5. godina je vreme koje, kada će ova plantaža dati pun rod? Pa, projektovan rod u ovoj godini je bio 50 tona po hektaru, taj rod se i ostvaruje sa nekim minimalnim prebačajima, naravno sve je pripremano, ručno proređivano i tako dalje, da bi se dobio optimalan broj jabuka, da te jabuke budu određene krupnoće, jer džaba je od broja ako nema krupnoću i sve ostalo. Tako da, znači, ovih 6 hektara ubraće se preko 300 tona, što je sasvim pristojno. Naravno, sa narednom godinom to će biti nekih 12-15% uvećan, otprilike 6. 7. godine trebalo bi da bude do nekih 75 tona po hektaru i naravno to nisu priče, to se ostvaruje sa lakoćom, ali opet kažem uz jako puno rada i puno ulaganja. A naravno za običnog poljoprivrednika to je mnogo novca koje ne može baš svako da to su stotine hiljada evra i tako dalje, ali naravno to i daje neki prihod i sve drugo. To sa sobom nosi evo, podizanje savremenog zasada, najkvalitetnije sadnice, protivgradna mreža koja je stigla iz inostranstva, zalivanje kap po kap, da li su korišćene i subvencije ministarstva? Pa sigurno, ja mislim svako računa na to, to uopšte ni, i apsolutno bi bilo, neisplativo ulagati u poljoprivredu bez tih subvencija. Pretpostavljam, čak znam sigurno da su korišćene, ali to je samo kap u moru. Vi morate sve da isfinansirate, da uložite, a to nisu uopšte mala sredstva. Znam kad je sađeno da je sadnica plaćena preko 5 evra, to je znači bilo 140-150 hiljada evra za sadnice, toliko za mrežu i tako dalje. To su cifre za obične smrtnike jako visoke o kojima, a druga stvar, onaj ko hoće da kupi jabuku, on uslovljava da površina ne bude manja od 4 hektara. Znači, to su ogromna sredstva koja se moraju uložiti da bi se računalo na neku dobit.
Znači, nekada, ja znam, u školi pre 35-40 godina kada sam bio, ljudi u Vinči su imali od pola hektara do hektar voća. Sada ti isti ljudi imaju po 15-20 hektara i grcaju u dugovima, nisu u mogućnosti da sve to isfinansiraju i tako dalje. Mnogo je se stvari promenilo u poljoprivredi, nadajmo se na bolje, ali za sada vidit ćemo. Ovogodišnje berbe jabuke, kao što rekao smo, privodi se kraju. Kada kreću ostali radovi i priprema za narednu godinu? Pa evo, bukvalno par dana posle završetka ovogodišnje, da kažemo, sezone, već kreću radovi, počinje foliorna prihrana zasada, počinje, u stvari, u negde početkom oktobra se stavlja mreža, jer prestaju periodi kada je moguće da grad ošteti zasad, ona se postavlja u zimski položaj. Znači, ima tu još niz poslova koji se odrađuju sa berbom. Apsolutno nije završena, nisu završeni radovi u voću. Samo se nastavljaju, znači, do prvih snegova kada se kreće sa rezidvom i tako dalje. Bukvalno, tu je svaki dan ima posla nešto da se radi. Jabuka direktno iz voćnjaka ide u gajbe, u hladnjaču. Zašto za jabuku kažu da je najprskanije i najtretiranije voće? Pa dobro, nemojte misliti da drugo voće u intenzivnoj eksploataciji nije štićno. Bukvalno nemoguće je proizvesti. Ja imam tu određenih problema čak sa komšilukom, ali to je nemoguće. Oni prskaju pšenicu i kukuruz i to je u redu. A kad mi prskamo voće, onda to nije u redu. Naravno, upotreba svih sredstava nosi određene rizike, ali treba biti obazriv i raditi po savetima stručnjaka, nikako tretirati otprilike i tako dalje, povećavati količine sredstava da bi kao to bilo efikasnije. Jako je bitno odraditi zaštitu na vreme, znači preventivno. Ako kurativno treba da se deluje, onda su količine jako, jako visoke i jako je uspeh slab. Naravno, jabuka se štiti. Mi smo ove godine štitili 13 puta, što nije ni puno ni malo. Ali čak godine je nepovoljnija. Prošle godine to bi bilo, u odnosu na prošlu godinu, da je bila ova kao prošla godina, to bi bilo 10-11 puta. Znači, ako je suša, nema potrebe za nekim jako čestim tretiranjima. Naravno, karenca traje otprilike 15 dana i ne možete baš dozvoliti da obolenje se pojavi. Znači, jeste štićeno, ali nemojte misliti ni breskva, ni kruška, čak. Kruška ima jako složenu zaštitu. Naravno, ne želim da kolege optužujem za nešto drugo. Svaka kultura u intenzivnom uzgoju mora da se štiti jako puno. Imali ste idealno vreme za berbu, može li nešto da je pokvari do kraja? Može, jedino cena u prodaji, ali u principu ovo je vreme kako se poželeti može da bi se berba odradila u nekom optimalnom periodu i da bi se bez nekih prekida, bukvalno niti je jaka temperatura, a nije ni hladno, mada u septembru retko kada i bude hladno. Tako da vreme nismo mogli bolje da dobijemo. Verujem, ni bolje jabuke. Pa otprilike. Tako drugi kažu, mi ćemo poverovati njihovim tvrdnjama.